ги из болница. Е, стигали ли пиян са в болници? Нема, ги избаци. Мончан е бил толико пиян, да е завършил на гинекологии. Господине, што ќе сте ви овде? На пиян се от копичка! И онда шта се нуди тим сиротима на болничарима? Ракија од 80 динара! Пола марке, под вас. Ракија се зове нетакнута природа и се производи у Панчеву. Јесте чули колико е Панчево загажено? На Хирошими причуе вице о Панчевцима. Тамо деца овако уче слова. Идемо, деца, понавете за мен. А као азот, В као бутан. Кад одеш у Панчево, ово зракови разни боја. Жолти, зелени, наранчасти, љубичасти. Као да сваки дан кремирају фанове зорице брусни. Боливија, она игра најбољи фудбал на свету. Све бед, јер вазбук је тежок у Боливији. И Аргентину, и Бразил. Отишо Динамо из Панчева. Дао им 6 комада у сред Боливије. Али већ је регистрован 3-0 за Боливију, јер је голман из Панчева имао 2 главе и 3 руке. Иначе, алкохоличари се те ракије не разлају. Заиста, сви воле ту ракију. Не разлају се као не од глагола у Србији. Као Марија Шерифовича, новог дечка.